U selo Dojkinci poslednjih godina sve više svraćaju i vraćaju se turisti i putnici namernici u želji da upoznaju Staru planinu. Da promovišu svoj kraj kao turističku destinaciju, da pokažu i ponude gostima darove netaknute prirode, u selu Dojkinci se s jeseni organizuje manifestacija pod tim imenom. Ove godine promenjen je naziv u Miholjski susreti sela, jer je ova manifestacija postala deo nacionalnog programa Ministarstva za brigu o selu, koje je uz grad Pirot glavni pokrovitelj. To je lepo što smo ove godine u stvari manifestaciju napredili u taj naziv kao što je Miholjski susret. Onda imamo priliku da recimo možda jača sela koja su malo napredovala u poslednjih par godina, to je Dojkinci, Pakleštica, Topli Do, da i ostala sela na Staroj planini dobiju svoj neki, da kažemo, neko svoje mesto na Staroj planini i da svi zajednički rastemo, jačamo i da nekako taj nit koja još uvijek nije prekinuta ojačamo i da kasnije možda jednog dana bude sve više povratnika na Staroj planini. Drago mi je kad u nekom selu koje je najdalje od Pirota u našoj opštini, u našem gradu, da ima toliko ljudi na jednom manifestaciji, što pokazuje da smo i mi uspeli ovom manifestacijom. Tako da moramo nešto smisliti da i ova udaljene sela koji sve više najviše izumiru, gde ima procek godine oko 70 godine u ovim selima, nažalost, ali tako je. Verovatno je to politika od 50. godina prošlog veka kada su svi mladi ljudi morali da odu u grad, industrializacija Pirota, i to je došlo na naplatu sad. Ne znam, ali nešto moramo da uradimo da živimo se. Ovo što mi imamo, to ljudi, pogledajte samo, ovo je lepota, stvarno lepota. Te lepote upoznali su oni koji su u selo Dojkinci došli iz drugih krajeva Srbije, našeg regiona i inostranstva. Mi smo iz Zemuna, Beograd, saznali smo na zanimljivu stvari način, nigde nije bilo datuma, informacija, nego, sećam se, majka je bila u nekoj grupi Facebook, Dojkinci, Pirot i tako dalje, i jedna žena iz Pirota je pitala kad je ove godine krompirijada, i sad niko ne odgovara tačno datum i samo jednu sekundu se pojavljuje jedna osoba i majka zabeleži to i kaže, ajmo, kaže, aj dobro, idem i ja onda. I boga mi nismo zažalili, divno je, stvarno smo oduševljeni. Šta vam se dopada najviše? I hrana, i atmosfera, najviše ljudi, ta pozitivnost, taj domaćinski duh koji još uvijek opstao. A i vreme je stvarno poslužilo, odlično. Sve je na mjestu. Šta ste bili ranije na Staroj planini u Pirotu? Ranije, ne tako davno što više, pre 2-3 nedelje malo do vodopada i tako dalje. I onda vrlo brzo smo se vratili ponovo, popegali neko bastice po još sireva i svega ostaloga. Brzo se troši, što da kažem, kad je tako dobro. Dobro da se organizuje, time se ne samo koriste turistički potencijal, nego se oživljava selo. Nažalost, i dalje su nam stara sela, Rođena sam ovde u Dojkinci, živim 50 godina u Holandiji. I kakav je osjećaj sada kad se vratite na jednu ovakvu manifestaciju? Lepo, jedino što ne poznajem mnogo narod, mlad narod. Gledam da nađem školski drugovi, drugarice, ali retko, boga mi, našla sam nekoliko. Šta mislite o manifestaciji? Molim? Šta mislite o ovoj manifestaciji? Pa lepo je, mislim, lepa manifestacija za okolinu. Prvi put prošle godine prepuša nisam bila, nismo bili u mogućnosti da dođemo zbog korona, ali ove godine slučajno sam se potrefila, nisam specijalno za krompirijadu stigla. Onako, sa suprug je Holanđanin. Posetioci su mogli da probaju naše gastronomske specijalitete, da kupe suvenire i druge proizvode domaće radinosti, različite vrste rakija, med. Najviše je u ponudi bilo dojkinačkog krompira, ali nije manjkalo i drugog povrća. Ima domaćeg pasulja, ima krompira, ima luka, ima još nečega, ali uglavnom to je to što je. Interesantno za ovaj kraj, za ovo selo. Je li težak seljački život, poljoprivredna proizvodnja? Ne pitajte. Ja sam od skoro penzioner, ali je težak govor. Kakav je dojkinački krompir? Pa mi kažemo najbolji. Tako reći, može da se karakteriše kao organski krompir, pošto takva je zemlja, tako da ne treba nikakvi pesticidi da bi se održao. Kakva je potražnja za ovakvim organskim proizvodima? Potražnja je velika. Velika, čak što više možemo da kažemo i da ne možemo da proizvedemo toliko koliko se traži. Mi se bavimo proizvodnjom dunje i proizvoda od dunje, imamo naš pčelinjak i to je jedino što nudimo ovde ljudima da probaju, da vide čime se bavimo jednostavno. Kako je interesovanje za ovakvu proizvodu? E, super je za sad, bravo. S obzirom da je jako rano, svi su kod nas na rakijici, na babarogi, kako je oni već zovu, što kažu da je rakija babaroga, zato smo i dali to ime. Dosta je, ima naroda, omasovljeno je dosta, ima posetioci iz Beograda, Niša,
Pirota najviše. Evo ja izlažem čajeve Pešić Milorad Travar iz Pirota. Čajevi su sa Stare planine. Imam preko 300 vrsta čajeva. Čime se vi bavite, šta se ponudi? Bavim se izradom minijatura. Inače sam član udruženja umetnika Srbije i Crne Gore. Ja sam na trećoj krompirijadi sada i vrlo lepo ovo izgleda. I ovo treba da bude tradicija i da to bude i u buduće organizovano, jer to je prilika da se ljudi vide, da porazgovaraju. Mi smo svi preokupirani poslovima, obavezama, a ovo je način da se družimo. Druženje je trajalo ceo dan. Kao i ranije, na susretima sela igralo se i pevalo. Kolo su najpre zaigrali profesionalci, članovi Kulturno-umetničkog društva Dukat. Kasnije su im se pridružili i meštani i posetioci. Među posetioce se umešao i Dragoljub Zlatković, istraživač tradicije i kulture Pirotskog kraja, kome je ovaj deo Stare planine dobro poznat jer je često dolazio poslom, prikupljajući materijal za svoja dela. Navikao da beleži i pamti ono što čuje od meštana, u istom maniru govori o manifestaciji. Mogu da citiram nekoliko žena koje su nezavisno jedno od druge rekle u toku ovoga skupa. Lele, selo je mrtvo bilo do sad. I jutra će bude pakteka, nema nikoga. A sad je došao narod, sad je život, sad je sve, sad su nam pune duše. Ovog puta došao je sa zadatkom da održi predavanje o Staroj planini i staroplaninicima, o njihovom mentalitetu i životu kaže. Šta je ovde dobro? Svako vam otvara dušu, niko ne pokazuje lažno lice, ne morate procenjivati da li vas laže ili vas ne laže. Sve je to tu odmah. Otvara dušu i ajde vi ne otvorite svoju ako možete. To je karakteristično. Dalje, oni drže do svoje pameti. Da nauče što više, da čuju, niko ne polazi od toga da je pametniji od nekog drugog, nego da u svakom drugom ima pameti iza njega, pa nije loše da čuje. To je taj mentalitet. Inače su majstori odlični, uzeti kao celina, vrlo probitačni, svuda ih ima, a najmanje ih ima u Dojkincu. Nažalost. Ovo selo iznedrilo je i mnoge umetnike. Sala Doma kulture pretvorena je u likovnu galeriju kako bi javnosti bila predstavljena dela likovnih umetnika iz ovog, ali i okolnih sela. Ovaj prostor i ova prilika je prosto da i ovaj vid izražavanja meštana ovog sela može da dođe da izražava. Napolju su oni koji imaju dara za spremanje hrane, za igru, za muziku, a ovdje su eto, vizualne umetnosti zastupljene. Možda po prvi put se okupljaju Dojkinčani, to jest ljudi koji su odavde, a bave se tim vidom izražavanja, da eto, izlože nešto zajednički. Šta je prikazano na vašim radovima? Pa, na mojim radovima su uglavnom ikone i freske, pošto se time bavim, ali moje kolege su izložile divne pejzaže, neki motivi su odavde, eto i neki portreti meštana odavde, jako živopisno. Umetničko delo sada krasi i prostor ispred Doma kulture. Nova skulptura, Tupavica u malom, rad Dragana Minčića. Trebao mi je oko 5 meseci da je napravim od gline, onda od gipsa, pa još od betona. Otkud ideja za tako nešto? Ja sam radio dosta skulptura, znači likovi, a sad mi je došlo da radim kao privredu. Manifestacija je završena sportskim nadmetanjima, koja su bila najinteresantnija najmlađima i dodelom pehara i medalja najboljima. Nagrade su pored njih dobili i oni čija su jela ocenjena najboljim i takmičari u drugim kategorijama.